Dobar dan svima. Izvinjavam se što kasnim. Ja bih se javila po dva osnova. Jedan je povreda poslovnika, jedan je da obrazložim ova dva zahteva, pa sad po kom mi osnovu dajete reč, samo da... Po kom god hoćete, izvolite. Evo, ja bih po povredi poslovnika, jer mislim da je to preče. Naime, u članu 42 kaže da se sednice tela održavaju po pravilu, u članu 42 poslovnika o radu Narodne skupštine u stavu 3. kaže da se sednice radnih tela održavaju po pravilu ponedeljkom. Ja zaista, Meho, vama ništa ne stavljam na teret, zato što ste vi u skladu sa pravilima takođe istog ovog poslovnika zakazali današnju sednicu. Međutim, ja bih apelovala na vas da razgovarate sa predsednicom Narodne skupštine, da ne dolazimo u ovu situaciju u kojoj mi moramo praktično se kloniramo da budemo na dva mesta istovremeno. Posebno što je današnja tema direktno u vezi, koja se je na raspravi u plenumu, u direktnoj vezi sa onim čime se bavi ovaj odbor. I većina članova ovog odbora ili odbora za rad i socijalna pitanja, koja takođe ima sednicu, su upravo oni koji učestvuju u raspravi. I to je malo nezgodno. Naravno da to nije do vas i ja stvarno razumem i pozdravljam svaku vašu želju i volju da nas blagovremeno obavestite o svim dešavanjima i o radu ovog odbora. Međutim, moram da apelujem na vas da utičete na predsednicu da jednostavno izda nekakvu vrstu plana rada ove skupštine, jer je ovo u svakom demokratskom društvu nedopustivo. Toliko o tome. Hoću se ponovo javljati za reč ili... Zahvaljujem se, Tatjana. Nažalost, taj vaš predlog, ta vaša sugestija, ta vaša opaska i primjedba na rad skupštine i skupštinskih radnih tela nije nova. Dakle, od trenutka... Od kad smo usvojili važeći poslovnik o radu Skupštine Republike Srbije, a tome ima jako mnogo godina, dakle, bila je neka druga vladajuća koalicija, mi smo kazali da Skupština u plenumu po pravilu radi utorkom, sredom i četvrtkom, da se sednice radnih tela održavaju po pravilu ponedeljkom, a da je petak ostavljen neka vrsta slobodnog dana da narodni poslanici mogu da kontaktiraju sa građanima, dakle, u opštinama odakle potiču, odakle su i građani Republike Srbije birali ovaj parlament. Zbog hiljadu razloga o koje ja neću da ulazim, ovo nije ni prvi, ni poslednji put, nažalost, da mi smo zbog nekih rokova, zbog nekog tajminga, zbog nekog odnosa prinuđeni i prisiljeni da dolazimo u situaciju da imamo paralelne održavanje sednica i plenarnih i odbora, pa čak i onih odbora u kojima se održavaju sednice na kojima prisustvuju ljudi koji su i u jednom i u drugom članovi odbora i vi ste tu u pravu, ne mogu se klonirati. Ja bih voleo da jednoga dana stvarno imamo na oglasnoj tabli Skupštine Republike Srbije ili na ovim monitorima famoznim, pošto smo napredovali tehnološki, nešto što sam viđao i u portugalskom, u španskom, u nemačkom parlamentu, da danas, recimo 20. jula 2017. godine, vi vidite oglasnu tablu na kojoj piše sednica Odbora za ljudska prava 27. novembar sa početkom 11. sati. Dakle, ali to su neke stvari koje nisu u domenu ni našeg odbora, ni nas sami, ali vašu preporuku i prostor i mogućnost da se razgovara da li na kolegijumu mogu poslanički grupa i u razgovoru direktno sa predsjednicom Skupštine ću u svakom slučaju da prenesem, a sad vam dajem reč po osnovu vašeg predloga za dopunu dnevnog reda.